po završetku te sezone u Albi, ne znam, od onog silnog raspoloženja kad smo osvojili prvenstvo Nemačke, ja sam posle pola sata u tom nekom veselju, posle pola sata sam dobio vest da mi je umro otac, tako da sam ono totalno otišao i zapao u down, ono u jedan šok totalni. I tada kada smo sa reprezentacijom došli na aerodrom, kada smo sa nekim kabrio autobusom ili tako nešto se vozili do centra, kroz mene su jednostavno onako prolazile razne neke emocije i plakao sam i smejao se i onako, ali sve na nekom visokom nivou adrenalinskom. Tako da, da i tamo na samoj terasi, sve je to jako, jako lepo za mladog čoveka koji smatra da je zaslužio sad jedan dobar odmor, to jest prvo veselje i žurku sa svojim narodom, pa onda kasnije i odmor i pripreme za nove prvenstvo i tako dalje. Bilo je nezaboravno, da, moram priznati, sigurno to neću tako lako zaboraviti.